nismo si zaista smo možda i previše čekali, ali jednostavno nismo znali kakva je situacija sa, kako će biti situacija sa odlukama kriznog štaba, da li će moći da se organizuje doček nove godine ili neće. Naravno, situacija je takva da i sredstva koja treba da se potroši za novu godinu ne budu neka velika sredstva, tako da ćemo mi ipak organizovati doček nove godine. U pitanju će biti domaće snage, naravno očekujemo kao i prethodnih godina imat ćemo kuvani čaj i kuvano vino, prigodan vatromet, računamo da program traje negde od 23 do 01. Vidjet ćemo tačno, još uvijek ne znamo tačno ko će se svirati za novu godinu, ali u svakom slučaju neke naši sugrađani mogu da dođu za doček nove godine ovde na trgu. Naravno, ponovo apel našim sugrađanima, petarde, nemojte petarde, bez obzira što će i vatreni biti skromni, zaista će biti lep. Što manje petarda, manje će se plašiti i deca i životinje i naravno niko neće doći u situaciju da se povredi. Tako da kažem još jednom, znači doček nove godine će biti organizovan na trgu u nekoj skromniji varijanti nego prethodnih godina.